Ćao ljudi, danas je poseban video, znači sa jednom gošćom. Vi imate par sekundi da razmislite o kome se radi, samo ću da kažem da se ta osoba pojavljivala samo u par navrata i to u par, kako da kažem, skečeva videa, nije se pojavljivala kao konstantno u celom videu. Tako da sam ja odlučila sa tom osobom da snimam, a i vi ste pisali da tražite i da želite da snimam sa njom. Tako da sam ja uzela i da ću da snimim video sa tom osobom. Tako da, ajde da krenemo, ja ću da je sačekam da dođe i onda ćemo da snimamo. A vi razmislite o kome se radi dok imate još vremena. Ajde da sačekamo. I ljudi, evo je naša gošća. Pošto ste tražili da se pojavi naša mama, ja sam odlučila i da je pitam da li hoće. Morala sam malo da budem upornija da bi želela da se snimi, ali evo, hoće da se snimi. Je li možda da kažeš nešto? Ćao, ja sam Teodorina mama i eto Teodora imala želju da ja učestvujem u jednom od videa. Ja inače imam prirodno uvijenu kosu i jako volim moju kosu i uvek imam frizuru, tako da nemam potrebe da idem kod frizera. Ali evo, ispunit ću Teodori želju i sada ćemo da idemo kod Ana Marije nešto da eksperimentišemo na mojoj kosi. Da, nešto da uradim. Ja sam se s njom sve dogovorila, ne znam koliko to mama zna, Ne znam. ali eto, pošto mama ima fantastičnu kosu, njoj nikad nije potrebna neka frizura kao što meni treba, tako da ona samo osuši kosu, malo ovako izgužva i to je to. Ona već ima frizuru kao da je bila kod frizera. Tako da, ajde sad da krenemo i kao što je uvek kažem, javljam se kad stignem. Mama Ivana je spremna! Ajde,
I ljudi, mamina kosa je gotova. Pošto sam najkla kažem moja frizura je gotova, kažem sad mamina frizura je gotova. Ona trenutno ima neke obaveze i nije u mogućnosti da snimi sa mnom, što mi je baš žao, ali vidjet ćete, uglavnom smo se slikale 100 puta. I ako vas zanimaju slike i ako vas zanima kako sve to izgleda, ajde sad brzo na naš Instagram, tamo nas i zapratite. I da bi svaku sljedeću objavu mogli da vidite i sve što izbacujemo i ovdje i tamo. Ja se nadam da ste uživali, da vam se svidjelo, da vam se svidjela mamina frizura i da vam se moja mama svidjela, zapravo naša mama da vam se svidjela. A mi što da vam kažem, vidimo se u sljedećem videu. Ja idem za par dana da radim također frizuru, dogovorila sam se sa frizerkom. Moja frizura, ljudi, brutalno, vidjet ćete, mnogo mi se sviđa. Jo, malo kontra svjetlo bije, ali dobro, bit će dobro. Tako da, što da vam kažem, vidimo se u sljedećem videu, a vi do tada uživajte i ćao! Subscribe to see and like it, please.